Za razliku od prošle, pšenica je ove godine odlično rodila, pa procene govore da će u svetu biti ubrano 60 miliona tona više nego što će biti potrošeno. U Srbiji je pšenicom zasejano svega 467 hiljada hektara, ali se očekuje da će biti ubrano 1,8 miliona tona, dok je godišnja potrošnja u Srbiji oko 1,5 milion tona. To znači da će pšenice biti i za izvoz. Proizvođači pšenice su zadovoljni rodom. Rod nije bio loš, dobar je, eto, u 30 ari njiva, 30 džaka pšenice. Iz 23 jara 21 džak sam imao. Znači to je baš super. Dobar, odlično. Bolje nego prošle godine? Bolje, uhu, za 70% bolje. Pa imao sam 15 ari, navrlo sam nekto, navrlo sam jednu tonu. Je li to dobro? Dobro, rodi. Bolje je rodilo ove godine. Skoro za 50%. Pšenicu u Srbiji otkupuje desetak mlinsko-pekarskih preduzeća, od kojih je za sada sa otkupnom cenom od 16 dinara po kilogramu izašlo samo preduzeće Mlinko iz Ćuprije. Poljoprivrednici tvrde da im se ne isplati prodaja ispod najmanje 20 dinara po kilogramu i kažu da im još niko ništa ne nudi. Ne znam kolika je cena i ne planiram da dajem za novac, menjamo za brašno. Mi smo 20 dinara nema trebalo da bude pšenica, uopće. I država bi trebalo da kupi pšenicu da plati. Mislim da država to trebalo da radi. Država bi to trebalo da radi. A onda da ona, ne znam, da čekam ja dođe ovaj iz Mlina, iz Bosilovca, iz Stubice, iz Batinca, da otkupuje kako ona će. Od 20 dinara, do 25 dinara, do 30 dinara bi trebala da bude otkupna cena prema lebu. Nije niko nudio, ne znam za sada kako će biti. A šta mislite, koja bi cena trebalo da bude za pšenicu? Pa kao što je bilo 22 dinara, 25 kilogram. Pa ja znam oni priču, ne, 16 dinara po kilo, a neki tamo u Vojvodinu po 18 dinara. Sad koja je prava cena, niko ne zna ovdje. A recite mi, šta mislite, koja je neka najniža cena koja bi pokrila vaše troškove kao proizvođača i bila prihvatljiva s vaše? Pa 25 dinara ne bi trebala da bude jeftinija. Zbog dobrog roda, cena pšenice na svetskim berzama kreće se od 13 do 15 dinara. Na produktnoj berzi u Novom Sadu 30. juna pšenica ovogodišnjeg roda prodavana je po ceni od 15,50 dinara. Prošle godine cena pšenice je skočila posle otkupa. Poljoprivrednici kažu da se naša situacija ne može upoređivati sa svetskom jer su kod nas troškovi mnogo veći. Oni poručuju da će pšenicu potrošiti za svoje potrebe, a da će naredne godine, ako otkupna cena ne poraste, smanjiti površinu pod pšenicom. U svakom slučaju i potrošači hleba će uz proizvođače pšenice platiti ceh. Lov u mutno sada. Šta koji može da ulovi, to ulovi i tako idete.